Teta. Alo mi, šta će? Da? Šta će, brate? Pa nemoj na dužnosti su, nemoj. Deda je jedan piko zemlje. Dobar reče. Dobar reče, deda. Jeli, deda, jel imaš ono za mene, jel? Koji si ti? Buco! Pa gdje si Buco, vali? Jesi pravo zubiće? Pa. A? Izdužao roditelje? Jes. Cijele godine. Dobit će Buco poklon. Ali vrtače, konverzacija ti nije baš plodonosna. Sugerišem da Bumbaru slomijemo kičmu i otmemo vreću. Deko, da li si možda čuo pesmu Pršti, pršti, bela staza, jebu Deda Mraza? Jesam, baš sam s te zabavi, malo mi žiga ovdje. Čekaj, brate, ovo je Deda Mraz, on ima specifičan način komunikacije sa Kakav, decom. brate? A objasnit ću ti kasnije. Vidiš kako Buco zna. I zato će Buco dobiti poklon, jer Buco zna. Evo za moga Bucu. A ti? Šta si ti naručio, a? Deko, nema da mi staješ tamo, ako bi mogao 10 cm, bio bi ti vrlo zahvalan. I deka bi sine, ali ne može. Vidi ako može. Nema problema. Spremni su na sve kombinacije. Ugledaj se na Bucu. Čudo je veka, majke. Čudo nisam znao. Jo, što je Brankica, je? Sam ti rekao da je čudo. Branka, reci mi Branka, ko je